Mi smo ove godine resurs centar ispred Ministarstva omladine i sporta, znači resurs centar za Pirotski okrug. Konkurisali smo na projektu Mladi su zakon 2014, dobili smo. Ove godine resurs centar za Pirotski okrug bilo udruženje Pirgos, ove godine više nije, sada smo mi, znači udruženje građana Vizija Pirot. I danas mi je čast da vam prezentujem ovaj program i konkurs koji je raspisan u sklopu ovog programa Mladi su zakon. Mislim da ste svi upoznati da je 18. juna raspisan konkurs za finansiranje omladinskih volonterskih akcija. I sad evo malo da pratimo i ovu našu prezentaciju. Program Mladi su zakon se realizuje već petu godinu za redom. Ove godine prvi put se realizuje u 25 okruga, do sada je bilo 26. Okruzi na Kosovu se ne, da kažemo, ne učestvuju u ovom programu. I ovde vidite koje su udruženja, znači Nišad je Protekta, iz Pirota Vizije i tako dalje, sada to da ne čitamo. I možemo da vam kažemo da je do sada, da su finansirana 673 omladinska projekta u ovih 5 godina, a da je preko 1000 udruženja i neformalnih grupa prošlo obuku za pisanje projekata. Vi znate da je Pirgos do sada organizovao obuku na plenarskom domu u trajanju 2 ili 3 dana, zavisno od godine. Ove godine će takođe biti obuka, ali kada dođemo na to, bit ćete obavešteni. I samo da kažemo da su od ovih 673 omladinska projekta koji su finansirani, ukupna njihova vrednost je bila 50 miliona dinara. I evo sada, program ove godine se razlikuje od programa koji su do sada realizovani. Od prvi put, zbog ovih poplava katastrofalnih koji su bile tokom maja meseca u Srbiji, ovaj program se sastoji iz dva dela. Jedan deo je organizovanje volonterskih kampova, a drugi deo je ovaj konkurs koji smo mi upravo raspisali. I evo sada, što se tiče organizovanja ovih volonterskih kampova, odmah na startu da vam kažem da se ovi kampovi organizuju isključivo u područjima koje su pogođena poplavama, znači u tim opštinama. Vlada Republike Srbije izašla sa nekim spiskom od 45 opština, i samo u tim opštinama će se organizovati ove volonterski kampovi. Čisto za ove mladi koji ste zainteresovani, liči na neke omladinske radne akcije koje su bile još u doba, znači da kažemo, ajde, komunizma do 90. godina. Biće takav nekakav, da kažemo, sklop. I, znači, spisak je 45 opština, sada da ga ne čitam, imate na sajtu. Nama najbliže opštine koje su pogođene poplavama su Zaječar, Jagodina, Paraćin, Ćuprija, znači to su opštine koje su nama najbliže. I da ovde, znači, volonterski kampovi će biti organizovani samo u tim opštinama. Evo vidite ovde da se do 27. jula bit će definisano tačno mesta gde će se održati volonterski kampovi i šta će da se, da kažemo, konkretno radi. A počeo od 14. jula trajeće rekrutacije volontera. Ovako, još uvek ministarstvo nije načisto kako će se ta rekrutacija vršiti, ali po našim nekim saznanjima rekrutacija volontera će se vršiti putem resurs centara, znači koliko ste vi zainteresovani da idete u neki, da kažemo, da radite u nekom volonterskom kampu, javit ćete se u resurs centru, u udruženju Vizija, samo da kažem su naše prostorije u ZIP centru, dole u prizemlju, dođe ćete tamo, tu je Jovana koja je tamo radi svakog dana do 14 časova, od 10 do 14, i možete da dobijete informacije o tim, znači, volonterskim kampovima, kako da se prijavite i gde da se prijavite. Naravno, mi ćemo to i na našoj Facebook stranici da objavimo i na sajtu vizija.org. Posle rekrutacije volontera, ono će trajati od 14. augusta do 14. jula do 1. augusta, a od 1. augusta do 30. septembra bit će organizacija ovih volonterskih kampova. Svi će oni imati edukativnu i socijalnu komponentu, i rekli smo da, već sam pomenuo, da će se organizovati isključivo u opštinama koje su ugrožene. Konkurs je namenjen, kao što ste već čuli, omladinskim udruženjima i neformalnim omladinskim grupama starosti od 15 do 30 godina.
Kada su u pitanju teme konkursa, ovde nema nekih većih izmena u odnosu na ranije godine, ako ste aplicirali do sada i upoznati se sa programom Mladi su zakon, obuhvaćene su konkursom sledeće teme. Prva je promocija solidarnosti i humanosti, druga je uređenje javnih prostora gde mladi provode slobodne vreme ili organizuju aktivnosti za mlade u tim prostorima, zatim akcije zaštite životne sredine, zatim promocija međugeneracijske saradnje koja je nova tema koja se ove godine prvi put javlja, koja podrazumeva zajedničku saradnju i aktivnost gde mladi i stari realizuju neke zajedničke projekte i aktivnosti, zatim promocija razumevanja tolerancije i jednakih šansi za sve mlade. To je tema koja možda na neki način se podudara sa prošlogodišnjom promocije evropskih vrednosti za mlade, jer su to osnovne vrednosti na kojima se Evropska unija bazira. Zatim promocija zdravih i bezbednih stilova života, to je klasična borba protiv droga, alkohola, kocke, tih nezdravih načina života i podsticanje preduzetničkog duha kod mlade. Međutim, ono što je specifično za ovaj konkurs, što je Milan već rekao, je da svaka od ovih tema mora da ima tu humanitarnu komponentu i da svaki omladinski projekat koji bude podnet u okviru ovog konkursa mora da bude na neki način usmeren ka osobama sa tih poplavljenih područja, da im se na neki način pruža pomoć. To je specifično. Vi treba da nađete model na koji će vaš, koji podrazumeva da vaš projekat, bez obzira na to koliko je on dobro napisan, ako nema tu humanitarnu komponentu, on će biti odbačen i neće biti finansiran od strane udruženja Vizija.